Pa posle svakog velikog zla ide pročišćenje, pa onda ide dobro. Posle najdublje tame ipak svane. Posle najdublje noći bez mesečine ipak svane. To ja znam. Znaš kako je noć u planini bez mesečine? Pogotovo u zimskim mesecima, kad smrkne u 4:30, a svane u 6:30. Treba da osetiš taj mrak, pa da bi se posle radovao kad izađe sunce. To je ciklično i u ljudskoj istoriji i u ljudskom telu. I u mikrokosmosu i u makrokosmosu. Prema tome, kažem, nadajmo se pročišćenju, a pročišćenje će doneti Apisova crna ruka, mislim uslovno rečeno. Neka se zovu, neka i ne pominju ni Apisa ni crnu ruku. Samo nešto neka urade. Ja sam, kada je bio prvi miting, ono, sindikat policije i vojske, kad je to bilo? Prošlo je, boga mi, dve ili tri godine. Ili... Tako, ne znam tačno. I boga mi bilo ispred izvršnog veća je boga mi bilo možda i 20.000 ljudi. I mene sa N1, a N1 prenosi uživo. I ovaj mi gura mikrofon i ja vidim N1. Kaže, šta vi mislite ovo? Ja kažem, pa znate šta, ja bilo šta da kažem, vi to nećete, vidim iz koje ste redakcije, nećete pustiti. Ne, recite slobodno. Ja kažem, za mene jedino rešenje je Apis. I pošto je bio živ program, uživo, in live, to je otišlo. I posle mi je čovek koji me je intervjuisao, neću da ga pominjem da ne bi imao ove probleme, rekao da je to posle brže bolje skinuto. I ni na jednoj televiziji se to više nije pojavilo da sam ja rekao da je rešenje Apisa. Znači, to sam rekao pre 2-3 godine. Kod prve, taj sindikat i policije i vojske, su mi se ti sindikati ućutali, da li su ih ugušili, ili su se oni možda povukli u duboku ilegalu da bi uradili ovo o čemu ja pričam. Meni su malo čudni i ovi u Pionirskom parku. Mislim, ovi pod šatorima sa Košara. Ja ih malte ne jednom nedeljno obiđem i vidim da su onako sve, možda sam im sumnjiv, što ih tako obilazim, ali mene put nekako tako vodi kad krenem iz grada gore ka Vračaru, ka Crvenom krstu, pa više volim da idem kroz park i kroz ulice, kroz Krunsku i ovo gde je manje saobraćaja, nego da idem po bulevaru. I oni su mi se malo isto ućutili, oni su tu, pa ovo je treći mesec da su oni tu. Da. Pa šta oni, ja sam ih pitao, valjda ih je to iznerviralo. I to sam napisao u Ninu, tekst se zvao Pred spartanskim šatorom, jer sam ih ja digao da su Spartanci, koji su, jel da, 300 Spartanaca na Termopili i tako dalje. Ja sam ih uporedio sa Spartancima. Ja sam ih tad pitao, pa dobro, dok li ćete ovde? Evo, taksisti, pljas, pljas, i dobiše taksisti šta su hteli od daleka i evo ih. Nešto, u stvari nisu sve, ali... Nisu što i dobili ništa, ali dobili su obećanje. Ne, vidim ja ove automobile, ono, da budu uniformisani, pa beli, mislim da je Opel, ili, video sam nekoliko njih. E, ili što kažeš, dobili su obećanje, ali i nešto su sitno dobili, sigurno. A ovi, pa dobro, šta vi čekate? Prođeš od taksisti, vi ste još ovde. Kaže, gospodine, mi smo naoružani, pa tri tačkice, strpljenjem. Kaže, mi dok li ćete tu da čekati? E pa, dok. A kaže, sad mi izvinite, tu nam je general i reče neki, i krivo mi je što nisam zapamtio koji, a nisam hteo da ulazim u šator. Bratom Delić.
onih obilazi redom Delić, general Delić. Jao, ti si opasan. Ovo nije, da je rekao Delić, zapamtio bi. Ali nije Delić. A Delić je, recimo, general koji prima generalsku penziju i poslaničku platu, što je ovako malo nepristojno, jel da? Ali, kažem, to su generali, na njih ne treba računati. I ako generali povedu ovo o čemu ja pričam, mislim da se ta priča neće dobro završiti. To mora da krenu od majora do pukovnika. Ti činovi to mogu da urade. I oko mene, kao pčelice dolaze tako, 72. Pančevačka, 63. Padobranska, sa Košara, pa me njuše, pipkaju. Vidim da ih interesuje ko stoji iza mene da ja evo sad i ovog trenutka to baljezgam. Naravno, pošto ja nisam od juče, a ovi su svi maho mlađi od mene, bar tako 20 godina, ne dam se, ne otkrivam da radim i za papu, i za vitezove, i za masone. Ili jezuite. Stao si malo. U kakvim ste odnosima sa Jovicom Stanišićem i Frenkijem Simatovićem? Frenkija ne znam, a Jovicu znam kad je bio u izvršnom veću radio na obezbeđenju. I skripte, bio u fazi kada je studirao. I, pa to sam pričao, ali sad me tereca pričao. Tada je došao Ivan Stambolić, koji je na mene imao pizmu veliku od ranije, 2-3 puta je dobio po njonji od mene i kao poslanik. I prvo što kad je došao da bude predsednik izvršnog veća, on je, kaže, novinari moraju da budu propisno odeveni, što je ono, znalo se na koga se odnosi. Jer sam ja na izvršno veće išao u klompama sa torbom od kozine i onim ženskim kožupčićem sa, kao hipi, cvetićima i farmerkama. I to je pisalo, novinari moraju da ulaze na sporedni ulaz sa osobljem, jel da, i moraju da bude propisno odveni. I ja šibam glavnim ulazom, Jovica, ej, stani, ne možeš, što ne mogu? Pa evo vidi, stilo, bih ja pročitao, dobro, ja se vratim u redakciju. Manja Vukotić, šta je bilo, onko? A da, rekao sam, fotokopiraj mi to. Ok, i mi ih opalimo odmah u Novostu, taj dan. Koliko su novinari tada bili jaki u vreme druga Tita? Mi smo imali naš izveštački klub, klub izveštača iz Izvršnog veća i Skupštine Srbije. Tu je bio i Fahri Musliju, dopisnik Prištinske Rilindije. Tu je bila i mama moga Aleka za Radio Beograd, je ona bila dopisnik. I naš klub izveštača neće da prisustvuje sednicama izvršnog veća vlade dok Ivica ne pojede taj papir. Mislim, dok ga ne poništi. A šta su današnji novinari? Oni ne mogu da uđu u Nemanjinu u 11, nego čuče napolju ko pudlice i ono, nalazimo se ispred Nemanjine 11, pa uđi svekom, što stojiš napolju, uđi na sednicu, ovo, ono. To su bili novinari u vreme druga Tita. A danas su, jer je Tito nije bio budala, ne smeš njima da se zameraš, jer oni će kad tad nešto da ti spakuju. Sačekat ćete kad si najslabiji i onda će da te zalepe. Tako da, tako znam Jovicu Stanišića.